Posle 30 godina provedenih u građevinaru, Sveta Đorđević ni danas ne može da naplati novac koji je odavno pošteno zaradio. U građevinaru sam proveo 30 godine, po struci sam mašinski inženjer. U jednoj firmi, evo sad sam se naježio, u jednoj firmi koja je bila i koja je izgradila maltene ceo Niš, dugujemo 24 plata u iznosu od 911.000. Da li se nadate nečemu? Čemu se... Pa nade postoje, ali 4 godine, znači od aprila 2010. su naša potraživanja, do dan danas ništa nije rešeno. Jel vi radite negde, od čega živite? 30 godina radnog staža, 58 starosti, nigde ne radim. Nemam maltene ni socijalno osiguranje. Predstavnici radnika više niških firmi su sa zamenikom gradonačelnika Niša Ljubivojem Slavkovićem održali sastanak u Beogradu sa ministrom privrede Igorom Mirovićem. Međutim, dobrih vesti za sada nema. Ministar je rekao da trenutno para za isplatu zaostalih zarada nema, iako radnici imaju prava na njih. Trenutno je rekao da je veoma teška finansijska situacija, međutim ja sam napomenuo ako je moglo da se nađe za ljude koji ne primaju lične dohotke od 1 do 7 meseci, a mi 12 godine možemo da primimo zarađene pare, mislim da treba da se nađu pare. Ima nešto u budžetu, ali kažem bez zasedanja ove komisije i donošenja odluke nije moguće rešiti ovaj naš problem. Konstatovali smo tamo zajednički, a to je i potencirao i ministar privrede Igor Mirović, da su to naše zarađene pare, da treba da se isplate, da smo mi potpuno u pravu. To što je sad situacija u državi ovakva, pokušat ćemo da zajednički nađemo neko rešenje i taj problem skinemo sa dnevnog reda. Ministarstvo privrede će formirati i radnu grupu za rešavanje problema neisplaćenih zarada koja će početi sa radom sledeće nedelje. U roku od 15 dana radna grupa bi trebalo da predloži kriterijume za isplatu zarada.